Poštovanje. Bojan Nikolić, astrolog. Dobrodošli na najbolju prognozu. Dobrodošli za najbolji period za astrologiju. Od 10 planeta. Sada 14. februara spremam ovaj klip. Znači, od 10 planeta... 5 se nalaze u Vodoliji. Vodolija je astrologija. 5, 4 pozitivne i Saturn jedna negativna. Znači, najbolji period za astrologiju, Vodolija je astrologija. Najbolje prognoze ćete dobiti ovde. Zovite ljudi, ako vam treba natalna karta, konsultacije, zovite. Ako hoćete, nemojte da čekate, neće vam doći prognoza sama. U redu je prognoza preko klipova, ali uživo mnogo bolje, detaljnije. Nije to isto kao generalizovati, je li tako? Šta bi bilo kad bi bilo svaki 12. znak da prožilja isto, je li tako? Ajde da malo drugačije odradimo ove klipove, malo drugačiji smisao ove priče, malo originalnije, drugačiji. Šta ćemo sad da uradimo? Radimo prognozu za februar. Ok. Pre toga ćemo uraditi prognozu za sve podznake. Znači, pošto, prvo da kažem da je ovo jako lep mesec za početak i to da vas obraduje. Lepa će biti prognoza. Lep je i mart, znači zaboravimo sa stresovima, haosom što se dešava. Rekao sam do 15. februara haos. 14. je danas, znači dolazi optimizam i ja krećem s novom pričom. U to ime živeli. Odradit ćemo prvo analizu šta se dešava celog meseca za svaki poznak. Za znak to je jako teže odrediti, bazirat ćemo se za poznak. Znači, to je preciznije može da se odredi. Za znak baš i ne. Prvo ćemo to uraditi. Drugo što ćemo uraditi je detaljnije analizu za ceo mesec, gde su znači te planete i kakve aspekte prave tokom celog ovog meseca. Pa, ajmo. Da vidimo šta se dešava. Krećemo kao i obično. Krenut ćemo od prvog znaka ovna. Znači, začetnika pionira. Ajde da krenemo od prvog znaka ovna. Znači, ukucajmo prvi negde. Mart, ajmo. 1. mart. 1. mart je okej, a mogli bi recimo negde ipak oko, da kažemo, 3. mart. U stvari bolje tako. Zašto? Pa 3. marta već krajem dana ili ti 4. rano ujutru Mars ulazi u blizance, imamo početak svega novog, kad je komunikacija priča, misli, informacije, znači čućemo nešto novo. Čućemo informacije iz prve ruke, no. Prva, Mars je prvi znak, znači vladar ovna, blizanac, informacije iz prve ruke, to je to, znači. I idemo da pričamo lepe stvari, dolaze lepo vreme, nema više sekiracije i tako dalje. Ajde prvo da kažemo šta se dešava za sve koji su poznak u ovnovi, poćemo poznak bik i tako dalje, kad to završimo analizu u detalje, kako to treba da izgleda tokom celog meseca, zašto su lepi aspekti, zašto će sledećeg meseca biti lepi aspekt, isto će biti jako lep klip za sledeći mesec, to ćete da vidite isto, možda i požurim da ga napravim, ali malo opširnije, bolje, detaljnije, pripremljenije, kažem, sada je od 10, dok ja ovo pričam, od 10 planeta, 5 su u Vodoliji, znači ovaj period za astrologiju, za taj vid percepcije, svesti, razmišljanja i zanimanja. Ok, ukucali smo, ajde da kažemo, početak meseca, 4. šta se dešava. Imamo Mars ulazi u blizance, ok, idemo od poznaka ovna. Znači, u drugom delu klipa govorimo šta se tačno dešava. Ajde prvo o tim poznacima.
Da vidimo, samo da im. Ili ćemo ovako, možda ćemo ovako ipak. Ajde prvo da, prvo ćemo ovako, da. Pa možda sledeći put da promenimo. Ajde da ovako odradimo. Spontano vodolija, spontano more, sve to spontano. Dobro. Ajde, prvo ćemo da odredimo kakvi su na nebu aspekti tokom ovih mesec dana. Pa posle ćemo za svaki pozdrav. Znači, prvi deo klipa ovo, a posle ono. Ovo, ono i ono, ovo. Okej. Okay. Malo šale, što da ne. Raspoloženi smo za komunikaciju, za lepo pričanje, druženje, evo tako, i razumevanje astrologije. Nešto smo raspoloženi baš zbog tih planeta u vodoli. Ajmo, ajmo. Oko 4. marta, početka, znači, Mars pravi dobar aspekt sa Plutonom. To smo pričali u klipu iz februara, krajem februara, znači, Mars je počeo da pravi aspekt sa Plutonom. I Mars i Pluton strast, ostaje ta borba seks, strast, snaga, energija, imamo je svi, izlazi iz bika, što se znači neće biti preterano hedonizma zbog Marsa u biku, nego preterane priče, mnogo priče, brza priča Mars. To neće na Marsu blizancima provokativnu priču, seksualnu, strastvenu. Blizanac, vožnja, brzina, znači svi ćemo da krenemo, da brzo pričamo, mislimo, vozimo, rasprave o komunikaciji, borimo se rečima, intelektom, malo svađice može donese u familiji, braće, sestre, sa komšijama, buka, dreka u komšiluku, to je Mars, a blizanac je sve komšiluk, braće, sestre, i tako dalje, priča, brzo učenje, strastveno učenje, strastven odnos u školi, deco. To će biti borba za znanje. Brzi, brzi ćemo biti, brzi, brzi, brza vožnja, kažem, i tako dalje. Imamo Merkur koji je isto vladar tog. Blizanca je u konjukciji sa Jupiterom, znači Merkur koja je najbrža planeta, u konjukciji, u vodoli gde, znači, najbrži znak kao Jovan, kao i blizanac, znači, brzina se nastavlja zbog tog aspekta Merkur, i ne samo što je Merkur u odličnom znaku u vodoli, lepo se to osjeća, nego, brzo da je brzo, nego je u egzaktnom aspektu sa Jupiterom, znači, ovo je Merkur misli koje su pune optimizma, pune putovanja, pune filozofije, pune optimizma, komunikacije, divne, razumevanja, saveta. Najiskreniji smo u ovom periodu, ljudi. Pazite, Vodolije daje iskrenost, a Merkur komunikacija tamo gde je iskrenost. I Jupiter koji predstavlja iskrenost kao što je Jupiter je vladar strelca, znači najiskreniji znak koji su Jupiter i strelac. I sad imamo tu Jupiter u Vodoliji, znači Jupiter u Vodoliji iskrenost, Merkur u Vodoliji komunikacija iskrena, u konjukciji Merkur i Jupiter. Znači, toliko je naglašena ta priča otvorenosti, iskrenosti, viši taj svest um i tako dalje. Ok, imamo plići, da kažem, niži oblik svesti, inteligencije, pardon, imamo taj Mars u blizanci. Ali to nas jedino čini decu. Ok, i taj lep Merkur jak sad sa tim Jupiterom. Ali, sve ostale planete, pogledajmo, to je Saturn, Merkur, Jupiter u Vodoliku. Venera, Sunce, Neptun u Ribi. I to su posljednji znaci. Vodolij 11. Riba 12. Znači, to su viši oblici svesti. Znači, 11. znak Vodolija, intelekt. Znači, kosmička svest, kompjuteri, svest, oslobađanje, nauka, naučiti. Znači, daje nam da smo svoji, da smo otvoreni, kosmopolitski um. E sad, isto šta nam daje tu otvorenost, razumevanje? Imamo tri planete, znači u Ribi, Neptun je spora planeta, tu je dugo, i imamo Sunce i Veneru u Ribi. I sad, Riba nam daje malo tu duhovnost, daje nam tu saosećajnost, emociju, spiritualnost, mističnost, tajnu podršku, pogotovo što su lepe planete Sunce i Venera u Ribi, daje nam uživanje u samoći, daje nam putovanje možda na more, pored vode da se lepo osjećamo, jaču intuiciju,
Znači, ovo su viši oblici svesti, ovo je vidovitost, ovo je proroci su, znači, kad se spoji pogotovo vodolije sa ribom, vladar ribe Neptun i vladar vodolije Uran, to je recimo imao Nikola Tesla u horoskopu svom natalnoj karti i on je mogao da kroz nove meditaciju dođe do saznanja, da predvidi kao prorok i tako dalje, da vi u kom pravcu ide svest. A pošto mi sad sve imamo te planete, uglavnom pozitivne, skoncentrisane u vodoli i ribi, sad smo svi proročki orijentisani, sad smo svi onostrani umovi, sad razmišljamo o višim sverama, sad nas više stvari zanimaju, kako je nastao univerzum, ta vodolija, kako svet i sve tako dalje. Riba nam daje tu vezu sa onostranim, mističnim, duhovnostima, šesto čulo riba, vidovito, snovi, znači Venera u ribi, lepi snovi, puni ljubavi, topline, Venera, riba, snovi, mislim, uživanje u miru, samoći, hedonizam, romantične atmosfere, ljubavi, tako dalje, dosta je bilo lošeg januara, februara i one prošle, kako da nazovem, proklete 2020 korona beach party. Idemo. Dobro, ajde da vidimo šta nas čeka u ovoj lepšoj godinici i ovom lepom mesecu. Imamo sunce u ribi, znači sunce nam daje uticaj, da kažemo, slavu kroz, i imat ćemo kao uticaj da vladamo i senke, sunce, moć. Imat ćemo tajnu podršku uticajnih ljudi, imat ćemo telepatski odnos sa autoritetima, očevima, imat ćemo snove pune slave, popularnosti, moći, imat ćemo najlepšu maštu Venera, tu sunce, Neptun, samo ćemo da maštamo, samo ćemo da idealizujemo život, samo ćemo da idealizujemo ovaj mesec. Venera i sunce u konjukciji ceo mesec i to nam daje moć u ljubavi i otvorenost i kraljevski odnos prema partneru, viteški, pun topline, pun topline, pun ljubavi, pun ljubavi. Ili sunce je vladar lava, isto na neki način ljubav, kao i ta Venera. Da. Dobro. Lep odnos sa autoritetima, pun ljubavi, znači sunce, konjukcija Venera. Okej. Okay. Ajde da vidimo, da vidimo. Znači, 4. mart. Šta imamo 4. marta? Da imamo egzaktnu konjukciju Merkur-Jupiter, znači period lep za kratka putovanja, rekao strani jezici, druženje sa strancima, kažem, i riba je otvorenog uma kao i ta vodolija i to su posljednje znaci u horoskopu i oni su otvoreni, razumiju uglavnom sve ljude i zato kažem, malo ćemo biti otvoreni u višim sferama, nivoima razmišljenja, ovo je taj period, da kažem. Dobro, hajde vidimo šta je tu aktualno. Ajde, to je negde 4. mart, imamo tu konjukciju Merkur-Jupiter, imamo i dalje Mars-Pluton i Sunce-Venera, lepo, Boga mi, lepo, samo lepo počinje. Dobro, ajde, vidimo negde oko 10. marta. Šta nas čeka 10. marta? 10. marta, isto lepo, isto lepo, ista priča se u suštini nastavlja. Znači, da ne zavlačimo puno, da ne filozofiramo. Šta imamo? Imamo i dalje Venera, konjukcija Sunce, Sunce počinje pravi konjukciju sa Neptunom, znači naglašava se ta priča sa ribom, Neptun vlada ribe i kao da imamo dva put Sunce u ribi na neki način. Sunce u ribi, kažem, Venera počinje da pravi konjukciju sa Neptunom, znači M je Venera tamo da je riba, u ribi. A riba, to je, vladar je Neptun, a Neptun je više oktava Venere. To je unutrašnja lepota, znači kad se napijemo pa nas sve cakli i tako dalje. Kad smo na moru, idealno sve onako nevidljivo, neka unutrašnja lepota je neopipljiva. Venere je spoljašnja,
fizička lepota. I sad, em imamo Veneru u ribi, em Venera u konjukciji sa Neptunom, pa to su maštanje, pa to su ideali, pa to su tajne podrške u ljubavi, pa kad se najmanje nadamo, znači, Bog nam pruža svetlo sjaj kad smo pored partnera, najlepšu muziku, najduga izlazi u tom momentu nešto čarobno, najčarobnije što se tiče ljubavi. Očekujemo čarobno u ovom periodu, kada je ljubav, kada su lepe stvari, mašta, mašta, sve nam prašta, svašta mašta nama. Nama mašta, od svašta, svašta. Dobro, idemo da vidimo dalje. Merkur, Jupiter, ista priča oko 10. Marta, lepo, lepo isto, znači da ne se ne ponavljamo. Dobro, ajde da vidimo oko 15. Marta, šta se dešava. Znači, isto važi priča što se... Merkur se samo odvojio od Jupitera, Merkur se sprema da uđe u ribu. I... Ajde da kažemo onda u stvari da uzmemo možda 16. Ajde, 16. 16. Bolje, 16. 16. marta i Merkur ulazi u ribu. Dobro. I negde od 16. marta će da nam krene. Biće, Boga mi, lepo. Biće lepo, mesec polako ulazi u bika 16. marta, egzaltiran u biku mesec, lep početak, sredina marta, pardon, počinje 16. sa mesec u biku, 16. hedonizam, još je Merkur ušao u ribu, a riba je unutrašnja lepota, duhovnost, divota, diota i mesec u biku ima da se uživa barem tih dva dana, dok je mesec u biku baš uživanje, ali kažem, riba je unutrašnja lepota, 4. Imamo sad planete u ribi. Imamo Merkur i 3 planete u konjukciji, Sunce, Venera i Neptun. Sve su zajedno spojene, lepo, lepo jedna pored druge. Da kažem, i toliko je naglašena ta ona, isto malo pre priča što smo rekli, ljubav, mašta, sve ono vezano za ljubav, snove, sve u simbolici ribi. Da ne ponavljam, samo dodajem taj Merkur koji je prešao iz Vodolije i napravio konjukciju sa Jupiterom. Sada je u ribi, nije možda najjači, ali nam donosi vitovitost, donosi nam intuiciju, znači Merkur pre sve misli. Znači analiziranje snova nam to donosi Merkur u ribi. Donosi nam literaturu, duhovnu literaturu o tajnama, teorijama zavere i tako dalje. Neptun je već jedno deseta godina otprilike u ribi, to nam donosi ove silne teorije zavere, dosta više, bre, te priče, satanisti ovo, satanisti ono, koga ga, bre, više zanima, ono, mislim, dajte ljudi, pustite nas, ono, balalajki, ono, dajte malo da, ono, pričamo realno. Mislim, mene je to smorilo. Hajde da vidimo dalje. Teorije zavere, koje će nam to više, pa da, vreme je sad ulazi, Saturn i Jupiter u Vodoliju, mogli bi malo se probudimo, Vodolija, buđenje, svest, malo i gledamo sebe, bre, dosta, bre, više, ono, drugi, kao, od sebe da počnemo da menjamo svet. Da, Saturn predstavlja te promene, odnosno, Vodolija predstavlja promene, Saturn je tu, to donosi korenite promene, Jupiter nam daje optimizam, kad su te promene u pitanju, sreće, kad su promene, znači, Saturn donosi promene kroz rad, rad, disciplinu, samo onog što ste vredniji, to ćete promeniti u životu. A Jupiter kroz učenje i kroz pozitivno. Samo ako ste pozitivni, ima da dobijete nešto. Keš kad se najmanje nadamo, u Vodoli. To nam donosi celo ovu godinu. Ali dobro, pustimo sad ovu godinu, to imamo na godišnjim klipovima, da sad ne davimo puno. Da ne davimo puno. Jeste Merkur, da kažem, tu kao malo u ribi slabi, ali Mars je počeo da pravi trigon sa Saturnom, ljudi moji. I šta mu to dođe? Pa to mu dođe, tipa Saturn posao, Mars energija i samo idemo. Znači, nema više ono gluvarenja, dobro, ovaj Merkur u ribi će gluvar. Ali, Mars Saturn će nam dati ipak energiju na posao, pa neće moći ni šefovi da nazezaju, ima da i radimo duplo, bre. Ima da radimo duplo, ono, kad vam kažem. Tako da, mislim, ovo je period, jao, šta smo doživjeli, ovo je januar, februar, ovo je dreke, stres, da su ovi ljudi normalni, da su ovi ljudi poludili, ludi ljudi, ljudi smo ludi, pa dajte više ono malo da krene bolje, da budemo bolji, neću više. Dobro, ajmo da se ne šalimo toliko, mada smo raspoloženi, da vidimo šta nam
najbolji astrolozi današnjice pričaju? Šta imaju da kažu? Ajmo. Znači, Mars Saturn nam daje energiju u poslu, iskrenost u poslu, daje nam otvorenost, neiscrpnu energiju da radimo, uporni i tako dalje, uporni, kroz borbu, samo da imamo. Znači, ako se bavimo sportu, disciplina je bitna u ovom periodu, Saturn disciplina, planerski, Mars energija, borba, sport i tako dalje. Znači, u ovom periodu se borimo mudro, Mars Saturn, brzo zbog Marsa u blizancima, ali Saturn nam daje strpljenje u borbi da sačekamo krajnji rezultat, da ne trčimo pred rudu. Ne moramo. Dobro. Znači, lep 16. mart, uživancija. Idemo dalje. Nema više buke, stresa, buke, stresa, stresa, buke, nema toga. Dobro. Ajmo da vidimo, recimo, sad ćemo da imamo, dakle, sad bi mogli da ukucamo 22. mart. 22. mart, ovako, ajde vidimo kakvi su aspekti 22. marta. Dobro, evo, jako lep dan, 22. mart. Pa zašto lep? Pa mesec ulazi u svoje sedište, u raka i tamo se lepo divno osjeća. Po tog dana još mesec je egzaktno dobar, bit će dobre aspekte, će praviti i sa Uranom i sa Merkurom malo ujutro, ali dobro. Ajde da vidimo šta nam donosi taj mesec u raku. Ok, mesec u raku, sedištu, emocije, ljubav, to će biti 22. 23. div. Posle 24. 25. u lavo, opet divno, kralj, lav, opet kraljevsko ponašanje. Ali što je isto karakteristično za 22. mart, pa 21. je ušlo sunce, 22. sad zajedno sa suncem i Venera u ovu. Znači, početci, 22. mart, proleće, tačno, počinje se. I šta nam donosi ta energija? Pa donosi nam te brze planete, imamo, znači, sunce i Veneru imamo u ovu, krećemo od nule, krećemo novi period, ovo vam predstavlja ličnost, ego, energija, znači, budi se energija, budi se proleće, budi se strast, budi se ego, budi se volja, budi se sve lepo, zato što lepe planete tamo da je ego. Mars je borba, jeste napetost, jeste stres nekad, jeste brzina, pretjerana buka, ali tu su lepe planete, opet, a ovo je, kažem, ličnost, ego, vreme da mislimo na sebe, da radimo na sebi, da se volimo sami sebe, najviše da volimo u tom periodu. Pusti druge, dosta smo živjeli za druge odbog ove ribe, da kažem, prošlih ceo mart. Sad od ovog 22. marta već kreće u ovnu, idemo samo narcisoidnost, Venera predstavlja sa u ovnom, imamo Venera u ovnu narcisoidnost, to ime Davor Gobac, Venera u ovnu, ja volim samo sebe, svog jedino sebe, ali tako ja volim samo sebe, i to nam daje onako bučniju, strastveniju muziku, dužu, zato što je ovan Mars energija i tomu sa suncem, znači slušat ćemo bučnu glasnu muziku, strastvena ljubav, puna borbe strasti, arena u ljubavi, arena sa partnerom, borba za partnera, vitneški odnos, iskren, otvoren, nema prevara, nema laži, zato što to ne dozvolja Veneru ovnu, ne trpi sve to. Sunce u ovnu, sa autoritetima, dobri aspekti sa intim, sa očevima i tako dalje. Svima nam se kaže, budi ego, moramo da radimo ovom periodu na sebi, da se posvetimo sebi, svoju energiju, sport, akcija, sad treba da akcijamo, dolazi period brzine, tu je sad i Mars u blizancima, brzina, i dve planete u vodoli, brzina, vreme, da se ubrzamo, da mu ga damo ubrzanje, a posle šta nas čeka od aprila, ko živ, ko mrtav, koliko brzine. Znači, sve u ovnu, ista priča. Evo, već u suštini, tu se priprema 22. marta i još samo Merkur da uđe u ovna. I to, imamo sve planete u brzim znacima, znači imamo te neo 10-7. Pa evo. Da. Uff.
Okej. Znači, rekli smo 10. mart, šta se dešava lepo 10. marta? Znači, ušle su lepe planete u znak ovna, ličnosti, ega, vreme je da prolepšamo svoje telo, Venera u ovnu, da se brinemo, da radimo vežbe, da, ono, kažem, više učimo da poštujemo sebe, vreme, da brinemo malo o sebi. Okej. Okay. Šta se dešava 22. marta? Pa Mars sa Saturnom egzaktno. Da, to ono što smo pričali za posao. To sve isto stoji ovo malo, oko 16. Ali, počet će priča Mars kvadrat Merkur. Znači, Mars je još u blizancima, vladar blizanca je Merkur. Znači, imat ćemo taj Merkur u kvadratu. Nema razumevanja lako, onda u komunikaciji mora dva puta se ponovi. Još Merkur u ribi nije jak, pa onda ću nekad ćutimo, ne kažemo šta treba da kažemo, ne razumemo, malo pričamo preko mere, nerazumljivo i tako da je. Merkur u ribi ima tu višu svest, ali ume da, da kažem, nekad lupi i da ga ne razumeš, bukvalno, da, ko pijen. Da, pogotovo sa Marsom, znači bit će ona iskrenost neka preterana koja ne treba se kaže, u lice svima sve i svašta, zašto? Zašto nema potrebe? Nema potrebe, ali bit će toga malo. Svađat ćemo se u komunikaciji ako ne budemo ćutali. Ako ćutimo, opet nećemo pričati. Dobro. Znači, Mars pravi jedan dobar, jedan loš. Ok, Sunce i Venera u konjukciji. Ok, lepa konjukcija i to se sve vreme nastavlja. Znači, imali smo sve vreme tu konjukciju, sad u ovnu se nastavlja. Znači, ljubav prema autoritetima, poštovanje prema... Sa, kad su autoriteti u pitanju, nećemo više, ono, tak, budemo loši ljudi, ono, vreme je da krenemo boljim putevima. Sreće, blagostanje, kao što sam rekao, u klipu koji treba da se pogleda od velike promene od 2025. do 2033. dolaze lepša vremena i dolaze velike promene od 2025. do 2033. i lepša vremena od 2025. do 2028. To mora se pogledati. To je jako bitno šta nas čeka u budućnosti. Pripremamo teren za taj period. Svake godine će biti sve bolje i bolje. Ova godina već kreće. Znači, nemojte da mislite o lošim stvarima, kakav lep period nas čeka i velike promene. Menjamo se, stižu velike, velike promene. Ova godina je nagoveštaj toga. Znači, obavezno pogledajte klip, nešto jako lepo, jako pripremljeno, dobro, novo. Mora da se pogleda. Mora. Dobro, ajde idemo da vidimo, znači to je 22. mart, 22. mart, u suštini jako lep mesec, ovo što smo rekli, tako, eto, 27. mart, 27. mart, eto, ne menja se priča puno, do kraja marta, isti ovi aspekti se slični dešavaju, znači Mars sa Merkurom i dalje, Mars sa Saturnom i dalje, i ova priča Sunce, Venera, samo što još krajem samog marta, znači negde 31. baš kreću idealni aspekti, a to ćemo nasjetiti i u klipu znači aprila, šta se dešava, vidimo, oko 30. marta, znači gore dole, imamo Sunce i Veneru egzaktno u sekstilu sa Saturnom, znači kreće ljubav, kreće posao, kreće nešto stabilno, kreće upornost, bit ćemo uporniji, srčaniji, srdačniji, bit ćemo ljubazniji, Venera. Ovo su periodi kada za ljubav jako lepo da treba da uložimo partnera, sve što u ovom periodu radimo oko 30. marta, to može dosta i trag i sećit ćemo se svega toga i tako dalje. Ostavit će trag, da kažem, u ljubavi kad je ljubav u pitanju satov trajanje. Kažem, ceo ovaj april što ide, bit će jako lepo. Znači, taj klip jako, mislim, obavezno pogledajte, mnogo ću da ga pripremim kako treba i ne samo što ću ga pripremim, nego i kažem, mnogo lepi aspekti, šteta ne pogledati i znati. Šteta ne pogledati i znati. E, pošto smo rekli sada, ako neko slučajno ne zanima šta se dešava za poznake, barem su vidjeli na generalnom nivou šta se dešava, je li tako? Dobro, ovo je bila generalna priča. Znači, svima, kakvi su nam aspekti, zovem,
Mart, zašto lep mesec, šta nam očekuje generalno sve nas. E, ajde sada da, znači ono što smo rekli na početku klipa, odradimo sve poznake. Znači, ne ono za znakove, za poznake je lakše to uraditi i predvideti i tako dalje. Ne može normalno da se predvidi kao kad čovjek dođe lično kod astrologa, to nikad ne može. Znači, to morate da znate, s te strane to je, nemojte da očekujete do kraja. Nemoguće svakom čovjeku 12. da živimo, doživimo istu sudbinu. Jel to? Nije realno. Dobro, ajde idemo da vidimo šta se dešava sa poznacima ovaj mesec. Ok, krenut ćemo, znači, od prvog znaka. Krenut ćemo, da kažemo, od prvog znaka. Prvi znak ovan imamo. Pa da vidimo šta nam donosi znak ovna, da sve koji su poznaku ovnovi. Sve koji su poznaku ovnovi, pošto je to prvi znak, a tri planete, odnosno su u ribi, jedna spora, Neptun, Venera i Sunce, brze planete, kao i Merkur, to su najbrže planete i one ostavljaju najveći trag. I da vidimo šta nam daje, Sunce i Venera, svi koji su poznaku ovnovi, njima pada u ovom mesecu Sunce i Venera u 12. polju. Već dugo im je, već je Neptun neko vreme u 12. njihovom polju, u sedištu svom. I to im daje te teorije, zavere, intuiciju, nevrovatno i tako da je duhovnost, produhovljen jako. A pogotovo ovaj mesec, kažem vam, zbog Venere i Sunca u ribi. Venere i Sunce u ribi, znači, dve lepe pozitivne planete, u njihovom 12. polju ribe, znači, i u ovom periodu ovnovi su više ko ribe i više ko vodolije, da kažem. Zašto? Pa sve im se planete nalaze, znači, da kažemo, tri u vodoliji, Merkur, Sunce i Neptun i Saturn, Jupiter i Merkur im se nalaze u vodoliji. Znači, tri planeta u ribi, tri planeta u ribi, Sunce, Venera, Neptun. A Merkur, Jupiter i Saturn u vodoliju, znači, vodolije 11. polje, 11. znak, kod njih to pada u 11. znak, znači, da im osobine vodolije i ove brze planete, Venera i Sunce u ribi, znači, da im osobine ribe. Znači, e sad, samo što Saturn i Jupiter su spore planete u vodoliji, to će biti cele godine kod njih. To će biti cele godine kod njih. E sad ovo. Venera. Imamo lepe, da. Znači, imaju karakteristike ovog meseca ribe. Znači, riba šta predstavlja intuiciju, unutrašnju lepotu, snove i tako dalje, vodu. I pošto je Venera tu, to će im dati ono što smo pričali na početku klipa generalno za sve. Ista priča stoji sad za ovdje. Znači, tu možda puno ne mogu ni da se ponavljam. Jer kaže, ono sve što sam pričao generalno, karakteristike te Venere i Sunca da početku klipa, znači to je kod njih samo to što je na generalnom nivou, sad imamo kod njih duplirano. Znači ovan ima, znači kod njih je sve 12, sve planete ako su u ribi, kod njih su u 12. polju analogno znaku ribe, znači sve se to duplira kod njih. I zato su ovnovi, da kažem, tvrdoglavi, svoji, više, sigurniji, zato što se sva ta poklapanja dešavaju duplo. Znači, kod njih, pogotovo kad neko poznak ovo, dok kad je neko poznak vaga,
te planete, vaga je preko puta ovna i sve planete, recimo, imaju suprotno značenje. Ako su, recimo, planete sve, da kažem, u ribi, samo sekunda, vagama padaju te planete, recimo, te tranzitne brze u šesto polje device. A device preko puta ribe, znači ona ima taj balast. Dok kod ovrova, znači sve duplo, zato oni tvrdoglavi i sigurniji svoji, daju tačno duplo, su sigurniji ono što žele, zato što imaju duplo to značenje, da kažem. Recimo, znači. Pa, će ih dati to 12. polje, ceo mesec, uživanju u duhovnosti, uživanju u miru, vodi, vitovito, snovi izraženi i tako dalje. 11. polje, ta vodolija izražena i to je ta naučna svest, samo sekunda, to je ta naučna svest. Druženje, otvorenost i tako dalje. Znači, kod njih je istaknuta ta generalna priča što sam malo pre pričao. Znači, taj otvoren um, proširenje svesti, kosmička svest, kompjuteri, druženje i tako dalje, razumevanje svih, riba isto, znači razume, znači riba gleda samo dušu, ne gleda ona da li je neko čovek životinja, ona vidi suštinu, sve voli podjednako. I vodolija presaje bratstvo, jednakost, druženja, udruženja, grupni rad, ovrovi su u ovom periodu, hoće da se bave ljudi humanošću, hoće da pobažu, to je sad ima na prvom mestu ovog meseca. A, kažem, i generalno, ove godine cijele zbog tog Saturna i Jupitera, koji su bili u desnom polju karijere njihovom, i sad su ušli u polje do druženja, sad su se oslobodili pritiska, kao i svi mi, a dosta im je tog rada, discipline, karijere, hoće malo ljudi da se da saznaju nešto, vodolija nauka, viša svest i ovom periodu zbog tog Saturna i Jupitera naći će možda prijatelje za ceo život, najbolje prijatelje, strance, možda neki upoznaju, naučit će mnogo toga, Jupiter je znanje, tamo da je nauka i tako dalje. Dobro. Ovnovi. Mars im se nalazi, ušao u treće njihovo polje, znači da će brzu strastvenu komunikaciju, brzo učenje, isto druženje, strastven odnos u vožnji, duplo kod njih, sa bliskim ljudima i tako dalje, onom pre što smo pričali na generalnom nivou, šta donosi Mars u blizanci, to je kod njih. Znači sve ono što sam pričao malo pre, na generalnom nivou, šta znači Sunce u ribi, Venera u ribi, to je sad kod njih duplirano značenje, ima to značenje ovog meseca. Nadam se da ste razumeli, dragi ovrovi, puno poštovanja, nemojte da mislite da skraćujem priču, nego da se ne ponavljam. Ok, idemo sada. Da, bikove, bikovi će postati ludi, ljudi, to su ludi ljudi, zašto ludi, pa, vreme je došlo da i oni polude posle 80 i nešto godine, da znate zašto. Uran je napravio krug posle 80 godina nešto i Uran je ludilo, Uran je ta vodolija, Uran traži promene, znači, svi koji su u poznaku, pričali smo, znači, poznak ovan, sad idemo poznak bik, svi koji su u poznaku ovnovi, bikovi, ima da se provere za, da znači, iba da se provere, da se okrenu oko svoje ose, da promene ceo život. Znači, narednih godina, sad je to krenulo, ali narednih nekoliko godina, 7 sigurno, ako ne malo manje, ali neka bude 7. To su probede. Hoće ljudi da troše drugačije, hoće ljudi da uživaju drugačije, hoće ljudi da se druže lepo i tako dalje. To će biti aktualno svima, ali i u ovom slučaju za bikove, kažem, Uran ulazi u prvo polje njihovog života.
Ušao je, znači, to je na duže staze, to je spora planeta. Ali dobro, sada ne davimo tim sporima, ajde ove brze da obradimo. Znači, brze, Mars im ulazi u drugo polje novca. Bikovi, nemojte da se pobijete slučajno zbog novca, svađa zbog novca. Materijalne štete su moguće trošenje iz obesti, trošenje bez razmišljanja, iznenadni troškovi i tako dalje. Ok, sebično što se tiče novca, tvrdoglavost i tako dalje. To da očekujete. Nećete moći, više ćete trošiti nego što zaradite, to je taj aspekt. To je taj aspekt. Dobro. Šta je interesantno za Bikove? Brze planete Venera, Sunce im se nalaze ovog meseca u 11. polju. A 11. polje, znači ta vodolija. I sad imat ćemo, pored tog Urana, u prvom polju imamo i te brze planete Venera, Sunce i Neptun u 11. polju. Sunce u 11. polju, moćni prijatelji, uticajni prijatelji, Venera u polju prijatelji, ženski prijatelji, najlepše druženje, Venera isto predstavlja druželjubivost, partnerstva, znači sklapanje partnerstva sa prijateljima, ljubav preko prijatelja, ovo je period kada će ljubiti i družiti se u isto vreme. Lepi prijatelji, hedonističko druženje, sve to je naglašeno kod njih duplo, pored toga što je Uran u Biku, znači svima, a sad oni imaju taj Veneru u 11. polju, a vladar tog 11. polja, 11. znaka, je taj Uran. I, znači, to nam donosi lepa prijateljstva, puno hedonizma, ljubavi, igre i tako dalje. Već dugo im je Neptun, skoro 10 godina, u 11. polju prijatelja i to donosi idealizovanje prijatelja, daleke prijatelje, nekad i da nema prijatelja, nekad i da imaju originalni pogled na duhovnost, to je Neptun i tako dalje, duhovnost, a 11. polje, da kažem, svest, tako dalje, otvara im se svest. Ovo je period kada se Bikovima otvara svest. Vi imaju nešto novo, da nam kažu, vodolija novo, ispred vremena, znači otvara im se um u ovom periodu ovog meseca, slobodniji, iskreniji, brzi zbog tog aspekta Mars u Biku, može malo da ih uspori, odnosno u drugom polju koji je analogno drugom znaku Bik. Ok, polako će im i oko 15. marta, otprilike pa nadalje, krajem marta i Merkur ući u to 11. polje, znači komunikacija s prijateljima, informacije preko prijatelja, učenje s prijateljima, izlasti s prijateljima, smeh, šala s prijateljima i tako dalje, drugarski odnos sa komšijama, braćom, sestrama, familijom, saobraćaj brzi, nepredvidljivi, spretnost će im to dati, brzinu, lepo se osjeća Merkur u 11. polju, dobro će biti s kompjuterima, zanimaće ih te stvari u ovom periodu ovog meseca i tako dalje. Ok, da vidimo. Jupiter i Saturn se nalaze spore planete se nalaze u njihovom 10. polju posla, znači ova godina je ipak jako njima bitna za posao i karijeru, znači sve što urade ove godine ostaće ubeleženo, znači što se budu više trudili, više će uspeti u poslu i mogu dosta da zarade kroz posao do toga. Da napreduju. Zbog Jupitera mogu i privatan biznis da krenu, karijeru i tako dalje. Dobro, ajde da vidimo, rekli smo za Bikove, za sve koji su poznati Bikovi, da vidimo šta se dešava za one koji su poznati Blizanci. Znači, Blizancima polako ulazi taj Mars u prvo polje, postaju kovnovi više.
I njima će biti strast na prvo mesto, borba, iskrenost, otvoreniji će biti, puni energije, vitalnosti, brzine, iskreni, znači strastveni, jaki. Znači period kad treba što više da treniraju, vežbaju, nadmeću i tako dalje, dominiraće zbog toga. Tog aspekta dominacija, malo sebično zbog toga, ali vodolije, te planete u 11. polju vodolije to predstavlja jednakost, bratstvost, tako da neće to biti strašno, ali bit će brzi, zbog tog aspekta, i onako su blizanci brzi, još sad imaju i Mars u prvom polju, prvo polje ovan, da kažemo analogno znaku ovna, brzina, 11. polje vodolija, brzina i tako dalje. Samo sekunda, da nismo nešto pogrešili. Ja se izvinjam, malo sam preterao u priči. Ovo je u stvari bilo za bikove, pardon, ovo 11. polje, malo sam se prešaltovao. U stvari, Mars će dati brzinu, a ove druge spore, brze planete, Venera, Sunce, im se nalaze u 10. polju karijere, njima će biti posao bitan i dominacija preko posla, a ne brzina i to vodolje. To je važno da žilo ono malo pred za poznak bikove, ja se izvinjam. Mala greškica, zaneo sam se. I šta nam to donosi? Pa to nam donosi, pored te brzine, ono što smo rekli, Mars u prvom polju, ambicija, znači rad, disciplina, karijera u ovom momentu. Brze planete nam to donose, znači lepota na poslu, Venera, Sunce, poštovanje na poslu, mogu u ovom periodu da krenu neki biznis ovog meseca, dobar odnos sa šefovima, autoritetima, pun ljubavi odnos, na poslu hedonizam, uživanje, 10. polje to predstavlja i tako ambicije lepe, puni volje u poslu, puni dominacije i tako dalje. Imaju ovog meseca Saturn i Jupiter u 9. polju. 9. polje predstavlja duhovnost, strelac, predstavlja religiju i tako da je ovo moment kada će blizanci koji su, da kažem, površni i malo, znači ove godine imaju dve planete spore i jake u polju religije, u polju sreće, u polju putovanja, znači vreme i to inostranstvo. Blizanac preseljava se. Bliža putovanja, ovo su daleka, inostranstvo, znači vreme za putovanje kada su oni u pitanju, ili da krenu, da idu, da putu, da radu inostranstvu. Vreme i da se pokrenu što se tiče posla. Saturn je u 10. polju, to zahteva rad, red i disciplinu. Pardon. Saturn je u 9. polju, to je rad, red i disciplina u učenju, 9. polje učenje, pardon, fakultet, svako ko uči, a poznak je blizanac, studira, znači ovaj period kad će imati i sreće u učenju i, i treba će i da zapne, znači mora da se radi zbog tog Saturna u vodoli. E sad, Jupiter u 9. polju, Jupiter je tu u središtu, znači nikad bolje za religiju, putovanja, inostranstvo, pa i kešo, samim tim je na neki način u središtu. Ekspanzija svesti za blizance. Znači, 9. polje predstavlja filozofiju, smisao života, tako da njima će potrebno da shvate nešto više od života, da nađu najbolje gurue ili oni da podučavaju druge, tako da ovladaju višim intelektom, filozofijom, smislom života. Takva tema će ih zanimati, duhovnost i tako dalje. Znači, jezici. Ovo je godina jako dobra za jezike, za sve koji su poznani kao blizanci. Jupiter, koji predstavlja inostranstvo i tako dalje u 9. polju. Znači, lepo će im ići jezici. Inače su oni lepo pričljivi, spretni u komunikaciji i sad imamo aspekt još za tu, taj aspekt za jezik je lepo. Dobro. Eto, to bi bilo otprilike sve za one koji su u poznaku blizanci. Hajde da vidimo šta se dešava sa svim ljudima koji su u poznaku rakovi. Poznak rak, pošto Mars ulazi polako u njihovo 12. polje, znači 12. polje predstavlja duhovnost, predstavlja snove i tako dalje, doneće i strastvene snove, tajne neprijatelja koje
pogotovo loša planeta kao što je Mars, znači čuvajte se tajnih neprijatelja, ne izazivajte ono, ne znate odakle vreba opasnost, sami sebi neprijatelji, mazohisti u ovom periodu. Mazohizam će nam dati, nećemo, neprijatelji tajni mogu biti, znači opasnost dolazi od tih poročnih ljudi, ludih, nepoznatih, dalekih stranaca, duhovnjaka možda nekih ili tako nešto. To je Mars u 12. polju, to će dati pojačanu intuiciju kad su opasnosti u pitanju, Mars opasnost, svađe i tako dalje. Kažem, strastveni snovi puni borbe, to je Mars u 12. polju. Dobro, Uran im je već neko vreme, znači polako se ušao u njihovo 11. polje prijatelja i tu će biti jedno otprilike 6 godina, tako, 7. I, znači, okrenuti prijateljima, druženja, promenama, znači, ovaj period kada se menjaju svi koji su poznati u rakovi, znači, velike promene, otvaranje svesti, naučna pitanja, kosmička svest, kompjuteri, druženje, humanost, bratstvo, jedinstvo, udruženja, grupni rad s ljudima, humanost na delu, dobronamernost, znači, velike promene, narednih godina. A da vidimo ove brze planete, znači ako se Uran nalazi u njihovom 11. polju, Sunce i Venera se nalaze u njihovom 9. polju, a 9. polje je duhovnost, ono što smo rekli malo pre, i pošto su to lepe planete, znači Venera u 9. polju, lepo se osjećamo zato u crkvi, znači ovaj period kad je duhovnost njima na prvom mestu, znači imaju Mars u 12. polju istu duhovnost, 9. polje istu duhovnost, tu je Venera, Sunce i Neptun, Neptun im je dugo u 9. polju, da kažem, i tako dalje. I sada, pošto imamo Veneru i Sunce u 9. polju duhovnosti, lepo se osjećaju u crkvi, lepo se osjećaju u inostranstvu, lepa putovanje u inostranstvu, puna ljubavi, puna topline, hedonizma sa partnerom, ljubavna putovanja najlepše će ovo dati. Pošto je Sunce tu, da će im autoritet kada otputuju, da će im uticaj, da će im volju da putuju, pozitivnu energiju, imat će u inostranstvu ako putuju, da kažem, elan, volju, kreativnost, teatralnost i tako dalje. U 9. polju, znači lako do saznanja životne filozofije, najbolji guru u ovom periodu, puni ljubavi i topline kad prenose znanje i njima. Sunce u 12. polju, autoritete duhovne mogu najbolje da upoznaju u ovom periodu i oni će im preneti životni elan, najveću snagu, najveću, da kažem, ljubav kroz duhovnost. Dobro. E sada, Jupiter, Saturn, spore planete, tu i Merkur, sada brža, se nalazi u njihovom 8. polju seksa strasti, Škorpije, i malo su borbeni i strastveni zbog toga, imaju povećanu, znači, intuiciju, zbog ovog Marsa u 12. polju i imaju Jupiter i Saturn imaju Jupiter i Saturn u tom 8. polju Škorpije, znači, moguće su malo svađice na poslu, Saturn tu, krize na poslu, transformacije, kad je posao u pitanju i tako dalje. Znači, da propadnu i da se dignu kao Feniks iz pepela, regenerišu, može da se desi da promene posao i tako dalje. Može biti, znači, teži, opasniji poslovi, opasnost na poslu, strast na poslu, kod nekog, boga mi, i seks na poslu. Dobro. E sad, Jupiter, u 8. polju će doneti potrebu da saznaju sve vezano za seks, strast i tako dalje, ili borbu. Ali za seks, recimo, to su potrebe da se nauči, recimo, Kama Sutra ili Tantra, umetnost, da kažem, Tantra. To su Tantra učitelji koji imaju Jupiter od rođenja u Škorpiji ili u 8. polju. Jupiter u 8. polju daje sreću najopasnim situacijama i što su bliže opasnosti, bliže su Bogu, tako da će izazivati možda opasnosti samo da bi osetili to spiritualno.
Da, i pogotovo sad ima, a još imaju i Mars u 12. polju ovaj meseca, a Jupiter i Saturn će biti tokom cele godine, to su njih ove, kod njih u 8. polju. Mars ovog meseca u njihovom 12. polju opet daje taj sličan aspekt, znači opasnosti, kroz opasnosti upoznaju tu duhovnu crtu i bliže su Bogu, što su veće, da kažem, opasnosti, možda će izazivati neki namerno da bi osetili tu višu silu, ona stranu i tako dalje. Imaće zaštitu zbog tog Jupitera, ali zbog tog Marsa u 12. polju ipak ne treba izazivati te opasnosti, kažem, nikako. Dobro, ajde sada idemo na poznak, za sve koji su poznaku lavovi. Dobro. Ajde vidimo, ja sam poznak lav, to je interesantno i za mene. Ajde da vidimo šta nam donosi, recimo šta nam donose te planete u lavu. Ajde, brza ova planeta Mars, njima je tu u 11. polje prijatelja, ulazi, znači strasan odnos s prijateljima, svađe, borbe mogu, opasnosti s prijateljima, nadmetanje, problemi s egom mogu i tako dalje. Ili možda trenirati s prijateljima, takmičiti se, ne mora samo negativno. Mars u polju prijatelja, dobro, donosi iskren, otvoren odnos sa prijateljima. Šta na umu, to na drumu. Dobro. Žene mogu upoznati, koje su poznaku lavu, mogu upoznati u ovom periodu iznenada partnera, nekog muškarca, preko prijatelja, preko kompjutera, 11. polje predstavlja sve to, analogno znaku Vodolije. Neobične seksualne avanture, iznenadne i tako dalje. Istraživanje u seksu, avantura seksualna, im to donosi generalno svima, kad je seks u pitanju, ne samo ženama. I nevjerojatnu hrabrost, pošto Mars u 11. polju, to je kao u Vodoliji, a to daje baš nevjerojatnu hrabrost. To su, da kažem, ljudi koji koriste i mozak i brzinu u borbi, neočekivani su, kao munje udaraju, kao grom ubijaju i tako dalje. Njima je Uran, polako sad ulazi u 10. polje, ko neko već ušao, znači na početku je bika i tu će biti, znači 7 godina Uran, okej. Uran, znači, ulazi u njihovo 10. polje, 10. polje karijere, za sve koji su poznaku lavu. 10. polje karijere, znači, donosi promene zanimanja, sloboda na poslu, originalne poslove, s prijateljima poslovi, stres malo na poslu, neobični poslovi. Znači, evo, meni sad ulazi Uran u polje karijere i to će biti sad svašta čudno, neobično, možda Uran je astrologija, možda napravim nešto vezano za astrologiju da svi vide. Novo, originalno i tako dalje. Napredno, napredno. To je Uran, to je budućnost, to je to. Dobro. Ajde da vidimo. To je 10. Ove brze planete, Venera, Sunce, za sve koji su u poznaku lavovi, se nalaze u njihovom 8. polju, tu je i Neptun već neko vreme, i sa Sunce i Venera daju im strast u ljubavi. Znači, ne može ljubav maltene bez dodira, strasti i tako dalje. Najlepša seksualna iskustva ovog meseca su moguća. Sunce dominiraće u seksu, u borbi, bit će malo ko Škorpije zbog tog aspekta. 8. polje okultno, Škorpije, intuicija, imaće pojačanu intuiciju, znači, i tako dalje. Znači, izražena intuicija u ovom periodu. Dobro. U njihovom 7. polju ljubavi se nalazi Merkur, polako će on sredinu meseca i da se ulazi u njihovo 8. polje i to će im dati opet u škorpionsku crtu i tako dalje, psihoanalitički um. Da pročitaju neprijatelje, sve opasne situacije. E sad imaju Jupiter i Saturn toko cele godine
ljudi upoznao koji su lavovi, imaju u sedmom polju braka, znači ove godine za promene kada je ljubav u pitanju. I znači Jupiter će doneti sreću, Saturn će doneti stabilnost, nešto što može da potraje, rad sa partnerom, na poslu upoznavanje partnera. Morat će da rade, ako će partnera, morat će da se disciplinuju i tako dalje. Jupiter će im dati sreću, novac preko partnera i tako dalje. Optimizam, veru, partner će dati im i partneru zbog toga, ali Saturn će tražiti tu disciplinu, odgovornost, vernost, da bi dobili uzvratni osjećaj ljubavi. Dobro, ovo je bilo sve što se tiče poznaka lava. Ajde, idemo na poznak device. Dobro. Što se tiče poznaka device, njima Mars sad ulazi u deseto polje. E, a deseto polje predstavlja karijeru, a one su vole posao, vredne su. I sada, ovog meseca će biti izraženo rad kod njih i disciplina, marljivost u svoj. Imaće potrebu da rade, imaće neiscrpnu energiju, moguće su male svađice sa šefovima, uticajnim ljudima, autoritetima za to. Mogu neki biznis nov da pokrenu, imaće energiju da rade i tako dalje, malo stres to može doneti, svađa na poslu i tako dalje. Dobro. E sada, Uran se nalazi u njihovom devetom polju. Deveto polje predstavlja religiju, duhovnost i tako dalje. Imaće malo originalan pogled na duhovnost, religiju. I onda prijatelji će ih upoznavati sa tim duhovnim temama i oni će imati potrebu sa njima o tome da pričaju, da filozofiraju sa prijateljima, tu je znači Uran prijatelji. To će im doneti slobodu. Deveto polje predstavlja slobodu, Uran isto predstavlja slobodu, znači deveti znak strelca i deveto polje. I to je sloboda, znači ovi ljudi će dobiti slobodu konačno, ovi ljudi će dobiti pogleda veru, da je smisao života, filozofiju, već je svoju filozofiju u periodu i svoj pogled na svet koji neće moći niko da utiče tako lako na njih. Brze planete, kao što su Sunce i Venera, to je i Neptun već duže vreme isto, ali Sunce i Venera su ceo ovaj mesec, recimo da kažemo, njihovom sedmom polju ljubavi. Znači, ovaj period kad device će uživati u ljubavi, najlepši period za ljubav što se tiče njih. Sunce i Venera, da kažemo, u sedištu, u sedmom polju se osjeća, znači u sedištu, jer je analogno znak vage, a Venera je vladar vage, znači ići će im ljubav, imaće sreće, flert, lepotu, znači partnerstva preko prijatelja, isto sve tako lepo. Odnosno partnerstva preko ljubavi i da lep način će sklapati prijateljstva, partnerstva. Sunce u sedmom polju braka njihovom će doneti dominaciju, uticajne, da kažem, partnere. Imaće volju, snagu, hrabrost da priđu, da se oslobode, recimo, straha, puri pozitive, puri lepota, ljubavi, baš će biti puni ljubavi i Sunce predstavlja ljubav na neki način kao i ta Venera. Tako da, kažem, imaće tu dominaciju, umeće da dele sa partnerom, bit će voljeni ovog meseca, strašno, strašno. E sad, Saturn i Jupiter spore planete i Merkur im se tu nalazi u šestom polju, Merkur brza, šesto polje je rad, znači, pored toga što su poznaci device,
oni će imati i u šestom polju, šestom, analogno znaku device, šesti znak je device, znači imaće te tri planete u šestom polju, bit će više device. Ali će ta Saturn doneti da moraju više da rade. Znači imaće mozak device još više, pedantno detalji, higijena, sve će to biti naglašeno, kući ljubimci, kućni ljubimci i tako dalje. Znači, treba da se disciplinuju, taj Jupiter će im doneti sreću na poslu, mogu i u inostranstvo da odu da rade zbog tog Jupitera, keš kroz posao i tako dalje. Biće uticajni na poslu, biće uticajni, znači ovo nije samo za ovaj mesec, Saturn i Jupiter će biti tokom cele godine tu, znači da se obrati pažnja na tu simboliku device, pojačana će biti i taj Jupiter i Saturn device šta donosi, pričat ćemo to i sledeći mesec, da ne ponavljamo opet. Dobro, ajde sad da pređemo na sve koji su po znaku vage. Za sve koji su po znaku vage, da vidimo kod njih kako stoje stvari. Kod njih će Mars biti u njihovo, Mars će biti kod njih u njihovo deveto polje. Deveto polje predstavlja duhovnost, religiju, znači bit će malo drčni kada je moral u pitanju, znanje, filozofija i tako dalje. Znači, bit će malo tu brži, bit će malo nervozniji, bit će tu borbeniji malo u prenošenju znanja, filozofije, religije i tako dalje. Neće puno druge slušati, više će tražiti možda oni da ih slušaju i mogu da, zajedno da dobiju nekih to filozofsko više zadnje od nekih muških figura, autoriteta, pošto sve to predstavlja Mars. Mogu, žene mogu naći muškarca nekog u inostranstvu na putovanju u ovom periodu, na fakultetu ako studiraju i tako dalje. Dobro. Uran je polako ušao, znači spora planeta u njihovo osmo polje seksa strasti, znači imaju će potrebu da istražuju kad je seks u pitanju, da se oslobađaju, da eksperimentišu rizičan seks i tako dalje. Neko može imati i seks sa prijateljima, ura predstavlja prijatelje i tako dalje. Znači, taj Uran u osmom polju će i narednih 6-7 godina doneti sigurno iznenadne opasnosti, iznenadna seksualna iskustva, ta neobična i tako dalje. Znači, sa prijateljima mogu uletati opasnost ili prijatelji imati neke opasnosti njihovi u tom periodu. Dobro. Ove brze planete, Venera i Sunce, tu je spora Neptun, Venera i Sunce i taj Neptun će im doneti, znači, ovog meseca Venera i Sunce samo u polju posla, doneće im ljubav preko posla, na poslu, lep posao, hedonizam na poslu, pedantno se, najlepše osobine device će dobiti Venera, znači, bit će puni ljubavi prema kolegama. Ovo je period dobar da kupe ovog meseca kućnog ljubimca možda, ili će imati potrebu više da obrate pažnju na svoje kućne ljubimce. Biće i pun odnos, pun ljubavi, da kažem, sa njima. Sunce im je u polju posla, znači dominiraće na poslu, lepo će slagati sa autoritetima na poslu, puni volje, elana za rad, pozitivne energije. U petom polju ljubavi imamo Saturn i Jupiter, Saturn i Jupiter spore planete, peto polje ljubav, hobi, deca, znači ova godina cela tu će biti Saturn i Jupiter, Jupiter samo ovu,
Saturn i sledeću, Saturn će sledeće možda praviti malo probleme po tom pitanju, ali ove godine to je Jupiter dobar i on neće. Plus minus. Imamo Saturn, što se više budu trudili sa decom i u ljubavi, imaće rezultate i to će možda ostaviti trag u kasnijem periodu. Jupiter, znači, će im doneti sreću u ljubavi, možda na putovanjima i tako dalje. Ok, ajde da vidimo za sve koji su po znaku Škorpije. Za sve koji su po znaku Škorpije, znači, Mars je polako ušao u osmo polje njihovo i sad osmo polje, Mars je, znači, spor bit će tu verovatno i sledećeg meseca kod njih u osmom polju. I to će im doneti, pored toga, znači, što su Škorpije svu energiju škorpionsku izraženu, znači bit će duplo jače Škorpije, više seksa, strasti, borbe i tako dalje, transformacije, regeneracije, bioenergije i tako dalje. Uran im ulazi, znači ušao nekima već, sad je tu na početku bika, znači ušao je u sedmo polje braka, da kažemo, i to će doneti promene, verovatno ljubavi narednih godina, nekima mogući razvod, upoznavanje preko prijatelja, partnera, saputnika životnog, sloboda će im biti bitna u tom periodu ljubavi, da je neki, tražit će partnere koji su, imaju isti pogled na svest, na svet, koji dele iste ideje i tako dalje. Bratska ljubav, puna jednakosti, da kažem. Ok, bit će neobični, zbog toga u ljubavi svoj, originalni, ispred vremena, originalan stil i tako dalje. E sad, pored toga što im se Uran nalazi, da kažem, u sedmom polju braka, ovog meseca će imati i Veneru i Sunce, brze planete u polju petom, peto polje ljubav, isto kao i sedmo, samo što je to slobodnija ljubav. To predstavlja i decu, znači sve ko želi decu u ovom periodu planira ovog meseca sigurno, ili ko ima decu, bit će jako lep odnos s decom. Pun ljubavi, Venera je tu, hedonizma, uživanja i tako dalje, Sunce, volje, dominacije, lepo će preneti ljubav i tako dalje, poštovanje će imati njihovo. Dobar period ovaj mesec za hobije, za takve stvari, dominiraće zbog tog petog polja, peto polje predstavlja lava, znači bit će tu i strast i to je, i peto polje isto predstavlja strast, nije kao Škorpija, ali isto strast nam donosi na neki način. Malo špekulacije, rizik, opsku može donese, peto polje su igre na sreću na neki način. Uživanje, kreativnost, teatralnost, dominiraće zbog toga. Saturn i Jupiter, spore planete su im cele godine, znači u četvrtom polju doma, znači vreme da rade u kući, vreme da bit će na poslu dosta emocija, četvrto polje raka predstavlja emocije, bliski ljude, blizak odnos sa njima, imaće intuiciju na poslu, koristit će intuiciju za to, rad će im odgovarati možda pored vode ako rade ili tako nešto. Jupiter u polju četvrtom doma, to će im doneti sreću, porodici, zaštitu, anđele čuvare, duhovnost, imaće osjećaj kao da su u crkvi i u crkvi kao da su u domu zbog tog aspekta. Dobro, ajde da vidimo dalje, ajde da vidimo za sve koji su po znaku Strelčevi. Njima ulazi polako Mars, brza planeta, sedmo polje braka, tu će vjerojatno biti i sledeći mesec, i Mars u polju braka će im doneti iskren odnos, malo svađe, stresa može u ljubavi, brzina, iskrenost preterana možda nekad, ali kažem, za žene pogotovo interesantan aspekt, sve koji su poznati kao Strelčevi, zato što Mars je u sedmom polju braka, Mars muškarac, tako da može vrlo lako da se desi neko nov ili da bude strasveni odnos sa muškarcom, pun, recimo, da kažem, strasti. Mars je strast u polju ljubavi, njima će biti ovaj period kada je ljubav u pitanju puna strasti i seksa.
borbe, moguće su, znači, moguće svađe sa partnerima, sa konkurentima i tako dalje i tako dalje. Uran im ulazi, znači, polako u šesto polje. Šesto polje predstavlja posao, znači to su narednih godina 6-7 u polju posla Uran, znači promene zanimanja, sloboda na poslu, prijateljski odnos sa kolegama, da povedu više računa o zdravlju, pošto Uran, da kažem, malo slabija planeta i onda moguće zbog stresa da imaju probleme sa zdravljem u tom periodu, stresa, zbog stresa i tako dalje. To će im doneti rad sa prijateljima, nalazit će prijatelje na poslu zbog toga, menjanje poslova i tako da je neobična zanimanja i tako, sve u simbolici vodolije. Brze planete, Sunce i Venera, bit će im u njihovom trećem polju, znači, lepe planete, a treće polje predstavlja braću, sestre, familiju, komšiluk, znači odličan odnos s njima, pun ljubavi, topline i tako dalje. Treće polje predstavlja informacije, flert, znači pošto je Venera, pogotovo tu, brze ljubavi u komšiluku. U komšiluku, sad i odmah, pošto je to Venera brzina, odnosno treće polje brzina, blizanac, informacije preko partnera, Venera je tu i Sunce, pogotovo za žene, pošto predstavlja mušku figuru, muža, oca i tako dalje. Znači, još bliski odnos sa očevima, Sunce, otac i tako dalje. Biće malo više kod deca, lepa, dobra deca i tako dalje. Pošto Venera je lepota, tamo gde su, u znaku koji predstavlja decu, brzinu, lepo će voziti, uživaće u kratkim putovanjima, da je ovo kratka ljubavna putovanja ovog meseca, da je kratka ljubavna putovanja, lepu komunikaciju, puno topline, ljubavi, izražavanja, lepe gestikulacije i tako dalje. Saturn i Jupiter im se nalaze, spore planete, u polju novca. U prvoj polovini meseca će biti u polju novca Merkur kod njih, u drugoj polovini meseca negde će polako Merkur ući i u to treće njihovo polje, znači jača opet ta priča blizanačka, imaće znači potrebu da više uče, da se kreću, da putuju, da se šale kao klovnovi, bit će najšaljiviji znak. Svi koji su u poznaku strelčevi bit će vedri, najšaljiviji, kao deca, kao klovnovi, zabavljači i tako dalje. Ima da nas zabavljaju. Dobro, ajde idemo sad po znak Jarac. Dobro. Za sve koji su u poznaku Jarčevi, njima se nalazi Mars u šestom polju. Šesto polje je Devica, isto posao kao Jarac, da kažem, i svađe na poslu, svađe kolegama, stres, strast na poslu, opasnosti, borba, moraju čuvaju zdravlje, znači da se ne povrede, čuvaju glavu, Mars predstavlja glavu i tako dalje. Možda problemi sa glavom kad je zdravlje u pitanju. Možda glavobolje ili tako nešto, ili tako nešto. U njihovom petom polju, znači najviše 6 godina se nalazi 7 Uran, znači sloboda u ljubavi, sloboda u odnosu sa decom, iznenadne, svako ko planira decu bit će neplanirano, iznenada, neočekivano, malo i stresno, stres koji ima decu sa njima, prijateljski odnos sa njima, pun iskrenosti, neobičnosti, iznenađenja, i tako dalje. Dobro.
Samo da vidim, izgleda da sam nešto pobrkao. Pobrkao sam, trebao sam kažem u stvari za strelčeve, malo pre sam pobrkao. Nije ona priča vezana za strelčeve, njima je u stvari ovo sve što sam pričao da će strelčevi biti kao deca, ja se izvinjam, u stvari to će sve važiti za, malo sam se zapričao, ipak ono dugo traje klip, malo me uhvati umor. Ova priča što sam pričao vezano za blizance malo pre, u stvari to će važiti sve ove brze planete i u trećem polju blizanaca i Saturn i Jupiter u polju novca, malo pre što sam govorio za strelče, to će u stvari važiti za jarčeve. Ja se izvinjam, samo da kažem za strelčeve, znači ono pre što sam pričao za strelčeve, to će u stvari važiti za jarčeve, te tri planete, odnosno Sunce i Venera u trećem polju, kao i taj Neptun spor i Jupiter i Saturn u polju novca. A sada da samo kažem za strelčeve, da vratim priču, ja sam, da kažem, prešao to se strelče. Ovako, strelčevi će imati, strelčevi će imati, znači, promene vezano za posao, jer će biti taj Uran, ono što sam govorio, Uran u šestom polju, a strelčevi će imati te brze planete u četvrtom polju raka, analogno, četvrto polje je analogno znaku raka, znači oni će biti ko rakovi, znači imaće toplinu, ljubav u domu, imaće sreće u domu, imaće, bit će autoriteti poštovani, odlično slaganje sa očevima, igra pesma u domu, šala i tako dalje. Jupiter i Saturn će biti njima u trećem polju njihovom i imaće tu energiju blizanca, što sam već rekao, samo od Jupitera i Saturna, ne od Sunca i Venere. I oni će biti ti koji će nas, da kažem, uveseljavati isto takođe ovaj momenat za kurseve, za vožnju, za kratka putovanja u inostranstvo, za učenje stranih jezika kad su strelčevi u pitanju, pojačan odnos intenzivni sa braćom, familijom, sestrama, komšilukom i tako dalje. Ok, znači, pošto sam se prešao to, nadam se da ste razumeli, znači svi koji su poznaki jarčevi imaće ovaj Sunce i Veneru u trećem polju, ono što sam prvo govorio za blizance, a Jupiter i Saturn u drugom polju novca. Dobro. E sad, idemo na sve koji su u poznaku Vodolije. Za sve koji su u poznaku Vodolije, njima će Mars biti u petom polju dece. Znači, peto polje ljubavi, dece. Doneće strast u ljubavi, strast na odnos sa decom. Malo će im se ego pojačati, Mars je tamo gde je lav, da kažem. Dominiraće malo, kreativni će biti u borbi, u seksu, teatralni i tako dalje. Okej. Imaće ovog meseca ove brze planete. Uran je u četvrtom polju, to je znači naj 6-7 godina, znači važi priča promene vezano za dom, kupovina tehnike, kupovina prijatelji u domu, bliski prijatelji, odnosa u kućanima, prijateljski, promene mesta stanovanja i tako dalje. Dobro, e sad imaće ovog meseca Veneru i Sunce u polju novca, znači bit će malo ko bikovi, bik je drugo polje i onda će više uživati u kešu, imati više potrebe da možda idu u restorane, uživati u klopi više, sa ukućanima takođe zbog tog aspekta, jer bik predstavlja drugo polje, takođe to, bit će malo metodičniji ko bikovi, sporiji zbog tog aspekta, i tako da bit će okrenuti kešu, uživanju, bit će puni ljubavi, to je bik, uživaće samo lepim stvarima. I što se tiče Vodolije, isto Saturn i Jupiter ove godine, cele spore planete, u prvom polju ličnosti, znači raste svest Vodolije o sebi, znači bit će zbog te Vodolije
preko cele godine, zbog tog Jupitera i Saturna u prvom polju, preko cele godine kovnovi, malo brzi i tako dalje. Saturn traži disciplinu, radi sve što rade sada teško, naporno, disciplinovano, će im ostaviti trak, to jednom u 30 godina. Saturn ulazi u njihovo prvo polje, znači menjaju se, postaju nove ličnosti, jake ličnosti i tako dalje. Znači menjaju pogled na sebe, razvijaju se, postaju ozbiljniji, realniji i racionalni. Jupiter je tu u polju ličnosti, on će već sledeće godine otići, Saturn će ostati, pa će malo otežati priču sledeće godine možda, ali Jupiter u polju prvom ove godine donosi sreću. Svaki cilj koji se bore, a vezano je za njih, za ličnu potvrdu, imaće sreću u tome. To znači da će moralna malo grublji, kroz borbu, prenositi znanje, moral, religiju, pogled na religiju i tako dalje. Ekspanzija ličnosti je Jupiter u prvom polju i tako dalje. E, sad prelazimo na posljednji znak, na ribe. I sad ribe imaju u njihovom četvrtom polju im ulazi Mars, znači moguće su opasnosti u domu, svađe, povrede, nervoza u domu i tako dalje, sa ukućenim bliskim ljudima, znači. Uran im je u trećem polju, samo sekunda, Uran im polako ulazi u treće polje, i sad tu je već neko vreme, bit će još tu 6-7 godina, i Uran u trećem polju donosi iskrenu komunikaciju, brzu komunikaciju, brzi u saobraćaju, nepredvidljivi, sa familijom, prijateljima, braćom, sestrama, prijateljski odnos, sa komšijama takođe, znači jako blisko druženje, originalan um i tako dalje, pošto treće polje predstavlja um, intelekt, i doneće interesovanja za kompjutere, kosmička pitanja, kosmičku svest, kako nastaje univerzum, nauka će ih možda zanimati i tako dalje. To će im dati brze ruke, Uran brzina i tako dalje. Nepredvidljivi u komunikaciji, vožnji i tako dalje. Ribe će imati ovog meseca Veneru i Sunca u prvom polju, opet ovog meseca će imati razvoj ličnosti, polako će im doći od 15. negde, pa ne dalje, Marta, Merkur u prvo polje, i ovaj prvo polje presed, znači život, na same svest, i radit će, da kažem, samosvesnost, i radit će na sebi ovaj mesec. Veneri im je u prvom polju, malo narcisoidni će biti u ljubavi, ali puni ljubavi, topline, lepo će izgledati, Sunce im je u prvom polju, dominiraće, bit će najjači, da kažem, kao ovnovi, pošto ovnovi Sunce određuje znak, i Sunce kao da će imati u ovnu. Biće, postaće malo autoriteti, oni to inače nisu, i tako dalje. E sad da vidimo. Znači, vreme je da se malo posvete sebi više, i sad imaju i Saturn i Jupiter će imati tokom cele godine, pogotovo da Saturn i Jupiter će imati tokom cele godine u 12. polju, 12. polje predstavlja ribe inače, i opet će imati tu izraženu crtu, da kažem, od ribe, i bit će zbog toga još više malo ko ribe. Znači, intuicija, duhovnost, novi, samoće, uživanje u samoći, humanitarnom radu, pomaganje, psihologija i tako dalje. Više na ovoj svesti je, da kažem, riba, božanska svest, vidovitost, malo intuicija i tako dalje. Eto, otprilike ovim posljednjim znakom, ribama, smo završili i ovu analizu. Da se zahvalim svima na pažnji, ono što sam rekao na početku, znači, slobodno kontaktirajte, za ovako lepu analizu koju možete dobiti kod mene, 5000, ja mislim da stvarno nije velika cifra, stvarno svako ko je bio kod mene, znači, bio je prezadovoljan, i stvarno nije mogao da se načudi svaki klijent koji je bio kod mene, koliko je dosta dobio znanja i dobronamernosti i pozitivne priče.
Sve vas puno pozdravljam, ljubi vas vaš astrolog Boki Bojan. Hvala svima i prijatno.